Dobro jutro ljudi, imam jedne fora snimke. Znači opet je bio potres u 1:30 ujutro, ja ga nisam ni osjetio ni čuo uzbunu, ali ljudi koji su čuli uzbunu su izašli i jedan od njih je bio ženin rođak, nije bratić, rođak, i snimio neka neobična svjetla na nebu. Evo ja sad imam snimke pa ću vam lijepo pokazat i vi mi recite šta mislite o tome. Ni siquiera llevan un patrón. Sí. Pero no se mueven. Sí, ahorita se mueven. Mira, esas están. No, sí, ¿qué es eso? ¿Qué pedo? ¿Qué es eso? Ay, no mames. ¿Este vídeo? I sad ja inače ne stavljam nikad ovakve stvari na moj kanal, ali zanimljivo mi je, jel ga znam? Znam tog tipa, stalno smo na slavljima skupa na tim obiteljskim proslavama i znam da nema mogućnosti, on to je izeditirat, znači nije izeditirao, ali sad ne znam, može biti, meni malo izgleda kao ona svjetla kad klubovi izbace, znaš, pa se vrte po oblacima, ali ne vidi se zraka odozdola, tako da eto, stigli van zemaljci ljudi moji. I kako to da baš kad je potres, da li su tu da nas čuvaju ili možda oni rade te potrese, ko zna šta je. Evo prevrtite video pa pogledajte opet i ne znam, napišite mi u komentarima šta vi mislite. Meni je fora, jel ga znam, tako da eto. I ovaj video će vidjeti, ne ovaj moj, ali ove snimke će vidjeti tisuće ljudi zato što će poslati na meksičke kanale, YouTube kanale koji se bave time, tako da eto, vi ste prvi vidjeli kod mene. Dobro, neću ništa odugovlačiti, pa se vidimo u sljedećem videu. Ćao ljudi!